Prezentaciju idejnog rešenja zatvorenog bazena izveli su ispred konzorcijuma. Nakon sprovedene tenderske procedure, stručnjaci projektantske kuće Elkoms d.o.o. Beograd. Opšti cilj projekta je poboljšanje uslova za zdrav rast i razvoj mladih ljudi u prekograničnim regijama kroz poboljšanu javnu infrastrukturu i promociju sporta, a specifični cilj projekta je podsticanje mladih da vode zdrav životni stil kroz brojne sportove na vodi uz postavljanje uslova za jednake mogućnosti za razvoj aktivnosti vodenih sportova među mladima. Prezentacije prisustvovala i gradonačelnica dr. Jasna Vramović sa saradnicima. Mi smo jedan od retkih gradova ove veličine koji nema zatvoreni bazen, a znamo koliko je on potreban u razvoju i zdravlju i dece i omladine i odraslih. Tako da ćemo se mi potruditi kao lokalna vlast da vrlo brzo posle gotovog projekta obezbedimo i sredstva da bi ovaj projekat mogao da se realizuje do kraja, a nadam se u neko buduće vreme grad Smederevo treba da ima ne jedan ovakav bazen, treba najmanje tri bazena ovih dimenzija da ima s obzirom na broj stanovnika koje Smederevo ima. Smederevo i Smederevci zaslužuju jedan ovakav objekat i ja sam presretna da smo krenuli u realizaciju ovoga, a ovo je prvi korak do krajnjeg cilja. Ali kažu da svaki put, dugačak put počinje prvim korakom, posle čekanja od 50 godina mi smo napravili ovaj prvi korak, ali bolje ikada nego nikada, te stoga hvala svima koji su dali, uložili svoje znanje, iskustvo i energiju da na ovom potezu, a ovaj potez je izazov, s obzirom da znamo da je to potez gde se jezava uliva u Dunav, da je sama konfiguracija tla vrlo specifična, da je tvrđava blizu, da i tvrđava iziskuje određena ograničenja, ne možemo se razmahati baš onoliko koliko bismo se želeli, koliko bismo želeli, a da ispoštujemo sve ono što nam naravno uslovi diktiraju. Tiče mene lično, ja sam fascinirana svime što ste smestili u ovaj prostor. To je nešto što zaista nedostaje u ovom gradu. Ono što mene interesuje jeste na kraju ovog izvođačkog projekta koliko će to sve da košta, jer ima zadatak koji nije imao lak da obezbedimo sredstva za izgradnju ovog objekta. Ja očekujem da već tokom sledeće godine mi ta sredstva obezbedimo, da li preko opet IPA fondova, da li preko raznih razvojnih agencija, nešto ćemo i mi svakako učestvovati kao grad, ali pod hitno bi trebalo da se ovaj projekat realizuje. Ono što mene fascinira svakako, vi ste deo te nauke, logika koju ste upotrebili ovaj, a to je da su ovi noseći stubovi u stvari nas asociraju na kule, sam oblik ovog bazena trouglastog, vizura koja ne prelazi nivo tvrđave, mislim da je sve vrlo, vrlo lepo, naravno. Sledeća faza u razvoju grada jeste turizam, kultura, standard, podizanje standarda, tako da su sve ovo objekti koji se mogu uključiti u sad jednu novu vizuru razvoja Smedereva, a to je industriju i privredu smo ovde stabilizovali i to će ići svojim putem. Sada idemo razvoj jedne grane privrede, a to je turizam.